povampiruje do kraja uništenje seljaka. Jer još uvek seljak nije do kraja, još oni voze traktore, traže ovo, ono, znaš, to mora još da se do kraja sredi. A kako će da se sredi? Kapitalom, preko Rio Tinta, preko Black Rocka i tako da ovih velikih fondova. I zato Šešelj kaže, litijum nam je važniji od hleba. Molim vas lepo. To direktno izjavio, evo na internetu. I vi vidite u stvari kuda čitava ta stvar ide. Posle te izjave, pošto svi njegovi ljudi su u vlasti, apsolutno svi, od Maje Gojković do nema ko nije bio radikal, to je trebala ne samo opozicija, nego ceo narod, a znači da ga predvodi Akademija nauka, univerzitet, umetnici, da ide u bojkot. Apsolutni bojkot izbora i da se traži promena te izdajničke elite. To je suština stvari. Sa izdajničkom elitom vi ne možete ići i napraviti nijedan sledeći korak sem izdaje, odnosno samo izdaje naroda. Znači, to je trebalo uraditi. A umesto toga, šta se desilo? Umesto toga imate proglas, idu ljudi, evo tu je, bili su kod vas baš juče, da se glasa, morate izaći na glasanje. Znači, da se da legalitet samolikvidaciji srpskog naroda, to je ovo glasanje i to je praktično glogov kolac istorijski gledano. Nema narod više snage u sledećem vučenju ni za šta, jer sada u stvari Srbija koja nema međunarodno garantovane granice i nije uspela da napravi kraljevinu, da napravi, ja govorim, Teslin instituciju, šta bi to učinilo? Pa to bi učinilo to, čoveče, da bi svetska elita, svetska vlada rekla, kaže, Srbi se osvestili, paziti, to se sve nije desilo. Tako da nema propadanje, ide dalje, međutim sada će biti ono sve brže i sve očiglednije. Nema potrebe više da se kriju, za mimikriju, jeli, za neko prikrivanje bilo kakvih poteza ili namera i to je to. Eto, tako da, uglavnom sad ovde u Beogradu će biti super. To nema da brinete sad kad uzmu Rusi Beograd, to je ruska vojna uzima Beograd. To je ovaj Dobrica, Veselinović, tralala, evo ga. Je li tako, Medvedev? Jeste. Oni uzimaju i tu će sada biti fantazija. Tu će biti Beograd na vodi, ovi preko 5000 agenata je već u Srbiji. Oni će se svi ovde skupiti. Pošto će ovo resto, bit će ih i u Nišu, bit će ih u raznim gradovima da špioniraju ove svoje, ali uglavnom u Beogradu. I Beograd na vodi bit će jedan veliki zabavni park u plera i drugim rečima, tako da će splavovi, oni će se proširiti na dvomilionski grad, na Lazarevac, na Barajevo, na evo sve ovo što imamo. Fantastično, živećemo u Kazablanci novog doba. I zato to ovi sad uzimaju, to su držali ovi Englezi, pljačkali ovaj Vesić i ovo celo društvo, međutim sada su ovi rekli Rusi to ne može više tako, dajte Beograd, oni su rekli u redu, mora po međunarodnom ugovoru, oni određuju ovde politiku i ekonomiju. To stalno pričam, ljudi kažu Malteški ugovor ne postoji, lično meni Šešelj rekao u razgovor, javni razgovor na Tanjugu, kaže ne postoji Malteški memorandum, i ja onda vidim koliko je sati, vidim s kim pričam, jeli. Eto, to je tako. Napred, u nove pobede celog sveta. Srbi će na kraju da uzmu ceo svet. To se desilo i Jevrejima. Ali Jevreji su u stvari uzeli duboku državu. Oni misle financija ovo ono. Srbi hoće da uzmu nivo ideja, ideologije. To nama Tesla obezbeđuje. Mojsije nije obezbedio Jevrejima totalnu vlast, jer je napravio 10 ovih Božjih zakona, koji su svi prekršili, možda i kršite koliko hoće, ne ukradi, krade se na sve strane, ne ubi, ubija se eno ratovi, ne vrši preljubu, to već smešno izvuči u današnje dobe. Tako, hoću da kažem, dragi prijatelji, kojim zakonima se bavio Tesla? Vibracijom, rezonancom, zakonima prirode koje je direktno postavio tvorac i koje čovek može samo da shvati naučnim umom, ali ne može da prekrši. Nek prekrši zakon gravitacije, ako može, ne može. E, to je to. Tako da mi idemo iznad Jevreja celu u istorijskom smislu i u smislu pobede ideja i naroda koji ima matricu, koji je po jednom drugom tipu ideja, znači ne ovaj finansijski, ne imovinski. To je vladalo 2000 godina, ali sada je kraj toga. To su civilizacije zasnovane na prostoru i trgovini bile. A sada su civilizacije zasnovane na
vremenu i na informaciji. To je potpuno novi tip civilizacija kojome srpski narod prirodno pripada zbog geomagnetske zone Balkana na kojima se do šeste, na koje se do šeste godine razvijaju neuralne mreže. I sad mi smo na to osjetljivi jer smo najstariji narod, ovi neki koji su došli ili koji imaju pogrešne ideologije, govorimo o muslimanima, o Hrvatima, o nekim Crnogorcima, ima ovi koji shvataju, ali ima dosta koji ne shvataju. E, govoreći dakle o njima, oni će da kaskaju za nama i neće biti u stanju da se uključe u svetsku vlast, odnosno u uzimanje ključnih pozicija u matrici globalnog društva u nastajanju. A nama će to biti lako, jer uzmu ti državu, uzmu ti sve, imaš lažno glasanje po ko zna koji put, pa ko je već, najveći idiot je već shvatio da je u pitanju glasanje u kompjuteru, a ne ubacivanje onog nesretnog listića. I prema tome mi ćemo vrlo oslobođeni u stvari svih tih stega, posebno stege države. Suverenitet države, to je strašno, strašan jedan teret za naciju. Pogledajte Francuze, oni ne mogu da se oslobode toga da je Francuska država. I naravno da kaskaju za Srbima koji su iznad toga. Mi imamo ideju ne samo globalnog društva, nego galaktičke federacije, u stvari, čija se inteligencija preslikava preko nas, preko određenih pojedinaca na ceo svet. Tako da Srbije nema, ali uzimamo svetsku vlast. Pa nije loše, znaš šta da kažem. Profesore, volio bih da se sad malo dotaknemo želje. Reći ću vam o tome kako Krišnamurti definiše želju, ali ajmo prvo, kad smo već tu kod izbora, da malo onako ezoterijski dotaknemo to. I Krišnamurti! Krišnamurti! Da, da. Divan, veoma lep indijski dečak i na plaži Ledbiter. Ko je Ledbiter? Ledbiter je bio visoko pozicionirani, govorim o duhovnoj poziciji, član teozofskog društva još u vreme kada je to vodila Helena Blavatski, ali on je bio mlađi, on je tek počeo, tako da je to bio takođe i u doba Ani Besant, koja je nasledila okultna hemija, čuveno njeno delo.